Isače, sprema se pesma, moram skratiti u studiju Sofronijevića, sprema se neki rock, narodnjak, pop, šta se sprema, recimo ti? Balada, ovaj, rock and roll balada, ajde tako da je nazovem. Mada, ovaj, sad sam je čuo i meni je super, čuo za, finalnu verziju to. Ovaj, meni je super ispalo za to što mu je svašta padalo na pamet da ubaci, tako da, mislim da je, znaš, ono, kao stare ono, balade što su se pravile neka, eto, tako smo to napravili. Ovo izgleda svetski studio, zaista si spreman da. Ti za ovo sve? Pa nisam se spremao za ovo, mislim, ja sam isto reagovao kao ti prvi put kad sam ovaj, ušao u njega i ono, prvo je, znaš, kad vidiš ovo kao studio, ovoliko, ono, preko puta da me rak ti radite. Dakle, ja se i ti u saradnji toj zajedničkoj? Pa, u saradnji od Zvezda Granda, mislim, kad su se završile Zvezde Granda, onda je on meni rekao, e, imam nešto za tebe, ajde, dođi. I tako, znaš, ono, jedan dan neko od kolega je tu snimao pjesmu, da li mu Hare Maher. Evo, u svaki intervju ih pominjem, ali i kao aj dođi zovete Sofronijević i sad Mirna koja je pisala tekst i odličan tekst, morate da čujete. I meni to bilo ono, kao, znaš, pisano za mene, ajde. Šta to znači, da, da, da. Da, ono, i brate, ful, znaš, i onda smo tako počeli malo po malo. Pa smo onda neku svirkicu radili zajedno gdje sam ja bio gost, Aleksandar, gdje je svirao sa njegovim orkestrom, ovaj, harmoniku, jel te, i onda počeli malo i ovako da se družimo, ali što kaže ovaj iz prošle televizije, da li izlazite zajedno? Ne izlazimo zajedno, nego ovaj, čast i zadovoljstvo je stvarno prvog upoznat, pa se družit, pa tek onda radit, pa sarađivat sa njim. Znate, strah od prolaska balade u javnost, nekada često te pesme ne prođu kako si neko zamislio, vjerovatno. Pa tako je, stvarno je tako, valjda, ali ima još puno balada koje prođu. Pa tako da me nije strah, ne očekujemo sad ništa previše, očekujem neki svoj pečat i očekujem da se pjesma sluša. A hoće li proći? Mislim da hoće. Znaš, ne znam što mislim, ali mislim da hoće. Govori se tebi mnogo već godinu, dve, baš intenzivno se piše, non stop, jesi ispunio očekivanja, nisi, a to kako treba ili nije, su pesme gledane, slušane ili nisu. No. Veliki je pritisak na tebi, zaista. Pa dobro, pa ko svako sad nas, znaš, ko u svakom poslu pritisak. Ti si brzo poleteo u karijeru, mislim, pa onda pa, je zato. Nisam, išao sam nekako se postepeno, ali sam uvijek imao taj pritisak, aj daj nešto da slušam. Ja izbacim pjesme i onda kao, e pa mogao si, bolje mogao si, to ti isto ko ja napravim lokali, dođe, jel te, moj drugi, kao, e mogao sad ovu silicu, ali mogao si napustiti. Je li Prvo jutro ostalo onako tvoj favorit možda među svim tim pesmama novim ili? Pa pazi, ne može biti favorit ni jedna od njih, zato što mislim da ih izdvajam, nego je svaka moja favorit, zato što je moja, znaš, svaka pjesma je moj favorit. Tako da, ne stidim se nijedne što sam snimio, ali onako, najljepše mi je, možda taj period, znaš, da poslije Zvezda Granda, ono, smilijem snimiti Prvo jutro, eto, možda zbog toga, zbog te euforije i to sve, ali, ono, volim sve svoje pjesme, znaš, svu svoju djecu. Ne voliš kod pesama, reci mi, neki pevači ne vole snimanje spota, nekom je naporno u studiju, nekom je naporno kupovanje. To jeste, meni nije, ja bi u studiju prvo dan hoći da mogu, znaš, da umijem da pišem, da umijem da se bavim studijem, ja bi uvijek neku novu stvar. Si probao nekada pišeš pesmu? Jesam, nije ništa. Nikad ništa nisam. Probao sam masu puta, ali baš masu, ali nisam, onaj, uspio. Nije mi dara i to je to. Spotove sam pravio sam. To snimanje spotove ti je naporno, ono, mnogo čekanje, nešto. To je napornije, znaš, dok se kamera napravi, ti si ono happy, onda, znaš, kad kaže, e, sad ćemo drugu scenu i to dok se pravi, ti gubiš tu energiju, gubiš tu harizmu, već malo neprijatno, znaš, a tu si čitav dan i onda to je malo, ali okej.
Mnogi pevači bez dobrog glasa vole da naprave skandale da bi bili čitani. Ti imaš glas koji je jako dobar i koji je slušan, međutim za tebe se su skandali neki non stop, oko ljubavnih veza, da li ovo, da li ono, te nervira to iskreno? Pa nerviram iskreno, zato sam sad malo i povukao ručnu što se tiče vas, novinara, da jednostavno ne dajem intervju u svrhu privatnog života. Mm-hmm. Privatan život je moj život. Nećete dobiti više ništa, jel stvarno nema potrebe, ja se bavim, eto, sve ja to razumijem, da sam ja javna ličnost, da sam ja, ne znam, da mi se svaki korak prati, ali stvarno, to je nebitno da, evo, ja pravim pjesme, budite tu, eto, i meni znači, i vama znači, ja znam da vama znači da se ja nešto izblomiram, ođi i da je nešto, ili se izblomiram neđe na ulici, da se to prenese, ali jebote, to nikad nije bilo kod novinara, to je sad nešto počelo, ne znam. Si nekada ti opušten u životu, znamo da svi te gledaju non stop, mogu da slijekaju, kada popiješ možda nešto, kada si onako s društvom, te strah je nekada toga, da? Strah me uvijek toga, ali napravio sam neki svoj kutak. Svaki tvoj postupak je možda duplo više gledan ili bilo šta drugo, komentarisan, osuđen. Tako je, ti opsuješ, opsujem ja nisto, ali ja opsujem bolim. Šalim se. nego ti kažem, napravio sam taj neki svoj tu kutak gdje mogu da pijem, gdje mogu da se družim s drugovima, gdje možemo da stanemo do zore, gdje možemo, znaš, ako izađemo neke ozbiljnije mjesto, onda se malo tu pazimo, jeli, nema veze sa sve obezbiđenjem, neobezbiđenjem, moraš se paziti, tu je tu, upališ 300 slika ako na svadbu, ali šta da radi, to je u okviru posla. A devojke, vole devojke pevače, to znamo, tako da li te proganjuju devojke to na mrežama, na nastupima i tako da? Joj, proganjuju, sad su malo stale, valjda i sam im dosadio, znaš, ali ono je bilo, kao se malo... Kad je počelo, kako je to bilo, recimo? Ima i sad, pa tih poruka, još neotvorenih, ko će, znaš, ženi me, znaš, gdje živiš da ti ja dođem, itd., mislim, nakon litaš te poruke uveče kada negdje spavaš pa možda gledaš po telefonu kao smeješ se možda, ne znam. To sam ranije radio. To sam ranije radio samo da vidim kakih ima ludaka u našoj pozitivnom smislu i onom najgorem smislu. Znaš, ja doživio sam, pa to sam im pričao, doživio sam i da mi muškarci pišu. Pregušne te stvari, reci mi. Znaš, šta mogu? Ubrišeš, blokiraš i ništa, ostaviš samo tako da. Smijem se i blokiram, šta da ga prihvatim, prijatelj, šta. Ne, nego, znaš, razsmijem se, nije mi jasno. Znaš, poruka sadržaja je da si gej, imao bi sve u životu. Znaš, hvala ti, lijepo. Nećemo. Odmah išlo, Boga mi, da. Znaš, mislim, haos, ali eto. Društvene mreže, šta da ti kažem. Reci mi za kraj. Donih lijepih, Boga mi, ti... Dobro, kakve su to lepe, sad čekaj, reci mi kakve su to lepe. Ne, mislim lijepih poruka. Pohvala i tako dalje, da. Drago, lijepih kolega, starijih kolega, ne znam, poznatih ličnosti koje nikad nisam vidio, pa sam posebno... Ko te je podržao od tih velikih ličnosti koje si, to nisi očekivao možda? Joj, sad sam pola to zaboravio, ali vjerujte mi da imam bukvalno zapisano ko vam je tad rekao. Jedna od njih, evo, na primjer, koja je mene oduševila, Slađa Legro. Pa je onda, ne znam, glumci, Milan Vasić, koji meni, znaš, gledaš ga, on ti piše poruku, taj ljud. I tako da se i vrlo vratim na taj... period, zato što mi je više puna glava svega, ovih godinu i pol dana nisam znao da je to ovako, ali sam pao, sam se ubio, ali i onda se vrati na taj period, znaš, kad sam bio srećen, kad mi neko drugi piše od tih starih kolega i možda se i vratim na neke riječi, možda i Marije Šerifović koji kaže da je taj put surov, kad mi je rekla taj put je surov. Ali rekla je duet. Jako trnovit. Pa da, rekla je duet, ali od toga sam za sad ništa. Što? Ja se žuli možda posljedno? Ne, nego jesmo, sjedjeli smo i tako se dogovorili, ali ona je imala, tad je bila korona, pa je ona stala da radi, pa je otišla da radi svoj album, ona već ima spreman album da to izbacuje, pa
koncerti, pa čuda i rekla je nije da, nije nek, nije da neće nikad biti, ali sad, sad je, kaže, nemoguće. I to je okej, okay, šta? A svi me to pitaju, kao kad će, kad će da... Eto, ne znam. To je to, hvala ti puno. Hvala te.